Pratite forum Ekos Radija. Nakon muzičke pauze ponovo se vraćamo našem gostu, ovo je forum Ekos Radija. Razgovaramo sa Marijanom Mladenovićem, koji je predsednik omladine SPS-a u Leskovcu, pevač i karatista. E sad, pošto smo sva tri segmenta prošli, dakle i politiku i sport i muziku, zaustavit ćemo se ponovo na politiku, pošto se ova emisija bavi političkim temama. Izbori se bliže. Rekao si sam da su mnoge akcije bile pokrenute tokom snežnih padavina. Da li su ove akcije bile izbornog karaktera? Ili humanitarnog, kako bih ocenio? Pa i jedno i drugo, znači uvek sam surovo iskren, jer pre svega i ovako smo mi razgovarali na tu temu, mi o mladinci, znači bez da znaju to naši pretpostavljeni. Mi smo pričali o tome da nešto uradimo, ja sam čak želeo da organizujem jednu grupu koja će ići Crna Trava i taj deo gde su ljudi stvarno bili u velikim problemima. Dobro, vaša stranka je poslala i pomoć humanitarnu među prvima, još odmah. Da, tako je, ali opet sam ja teo i to mladince da mislili smo da se angažujemo jedno, dva, tri dana da idemo, da učestvujemo u tome pa kako bude. Jednostavno smo imali, ja sam imao tu potrebu da tako odradim u tom trenutku. Lepo. Izbori će za koji dan biti raspisani. Kako teku pripreme u stranci? Zapravo koliko i kako gradski odbor SPS-a kontaktira omladinu i daje određene zadatke? Ajde malo da otkrijemo neku tajnu. Pa da, ja sam kao pojedinac sa svojim saradnicima sam pokušao da u svim mesnim odborima maksimalno aktiviram naše mladince. I izuzetno mi je drago što svakodnevno dolaze mladi ljudi. To je stvarno jedna lepa činjenica i raduje me. Ljudi dolaze sa različitim problemima. Sad ja, bilo bi stvarno apsurdno da nekom obećavaš nešto što je nemoguće. Ja uvek svima kažem da moramo svi da odradimo ono što treba. Znači, koliko mi damo sebi u svemu tome, mi možemo da očekujemo. Ja se nadam da će SPS, znači imati veoma dobar učinak na ovim izborima, mi idemo na taj dvocifreni broj što se tiče tih procenata i to sam siguran. Strateški partner, nagovestio si da je DS, je tako? Pa, lično meni se za sad to tako sviđa sad. Mi smo otvoreni za sve političke opcije, tako da nikad se ne... Kako je saradnja sa mladima iz DS-a? Pa dobro, znači, mislim da je tamo Jelena Spirić još uvijek, u izuzetnim smo dobro odnosima. Nismo radili neke zajedničke akcije ili tako nešto, ali ne kažem da nećemo. Što ne znači da će pred izbore biti intenzivirane možda i zajedničke akcije da se pokaže jedinstvo dve stranke. Baš tako. E sad, jedno od pitanja koje postavljam svakom gostu, moguće i nemoguće koalicije, predizborne, postizborne, ja stvarno o tome ne bih, jer stvarno ne mogu da vam pravio još nekako... Šta bih poručio mladima za sam kraj emisije? Pa mladima bih poručio da veruju u sebe, da rade na sebi, da maksimum ulažu se u rad. Jer samo na taj način možemo da očekujemo nešto. Mnogo je, kao što sam rekao, apsurdno tražiti i zahtevati, a ne pomučiti se ni za što u životu. Vaš i naš gost u okviru foruma danas bio je Marijan Mladenović, predsednik Omladine Socijalističke partije Srbije u Leskovcu. Marijane, hvala na ovom razgovoru. Hvala vama, evo, pozdrav za sve slušalce Ekos Radija. Forum Ekos Radija.